I poslije se pred neki dan sam imao Crash Royale. Svi gledate tačke gledešta kad ću konačno snimim novu epizodu. Nažalost. Da. Pogledajte šta, desilo se čudo. To je. Pošto mi je Crash Royale dosadio i kada je stigao novi update, pogledajte šta, sve mi se resetovalo. Inferno Dragon resetovao. Aj barem imam, ovo je moj deck. Imam mini packu, goblin hat, minione, arrows, fireball, balon, baby dragon i skeleton army. Danas ćemo igrati ovaj draft, practice. Idemo da practiceujemo, znači da biniramo kartice, poslije toga ćemo odigrati jedan meč. Kako je dobar ovaj, kartica. Ovo je nova kartica, ne znam kako zove, ajde sad ću vidim. Heal i Tornado, hajde uzet ću Tornado, ne sviđa mi se baš heal. Zepis. Balon. Sada sam da mi dao Inferno Dragona, pošto želim da igram s njim. Mislim, najomljenija mi je kartica. Okej. Imamo Zep što je odlično. Tako da idemo. Stavljam balon. Pripremi Zep, ako ima nešto malo. Okej, Neću da koristim Zep za betove, pošto neće ništa napraviti, da li neće. Okirija. Čekaj, ovo je nova kartica. Od dosta novih kartica izbačeno kad sam zadnji put igrao. Ovo se zove Royal Fox. Inače, by the way, ovim sam zovu Raskalzi. Njih znam. Zepis. Puci Zepis. Puci. Okej, sredi ove devojke. Okej, sad ćemo rokati sa Royal Hogovima ovde. Vi dao mi je skeleton, najgoru karticu. Gora ne postoji. Uuu, Elite Barbarijani, super. Idemo Royal Dragon, odavno bih se rešio njega. Čekaj. Ali stavit ću ovaj Giant Goblin, vidim šta radi. Okej, on ne napada trupe. Izgleda ima Spear Goblinsi koji izgleda da rokaju. Okej. Moram da me sad za suladno... What, i još su promenili ovaj izgled štita. Zezaš me da su ovi skeletončići ladno sredili barbarijane. Da me zezaš. Oh shit, lava hound. Shit. Ni. Ubrzo mi treba da te nado. Čabe, koristiš heal, nisi naučio da ne može da heala građevine. Čekaj, stavi heala skeletončiće da distraktaju ove male lava papsove. Okej, lava hound nije damage-a napravio. Okej, šta ćemo sada? Raskalzi, okej. Što da sada bacim? Da li... Okej, stavit ćemo ovo. Ovo. Oh shit, sad je napravio jako veliki push. Okej, zep. To je to. Ovo je štit. Mislim, treba Tornado. Tornado! Vuci! Oh my god, dobro što sam uzao Tornado, jer je koristan za ove stvari. Čekaj, zepis. Skeletons. Shit. Shit. Heal. Ni. Brzo. Goblin Giant, zato što je zbog Spear Goblina. Pucaj zepis. Rohogovi za distrakciju i dobro. Wow, uspeo sam da se izvuči. Ljudi, uspeo sam. Nakon toliko dugog igranja, ipak imam još uvek one reflekse, ko bi rekao. Okej, jedna kruna. Okej, šta imamo? Okej, ovo sam kupio, to je bilo novčići i rare. 400 novčića, okej, možem, ajmo dalje. Please put Inferno Dragon, Tombstone i Barbarian Hut. Elite. Please, want put Inferno Dragon. Yes! Oh moj bože, rekao sam sljedeće da bude Inferno Dragon i dobio sam ga. Yes, Inferno Dragonu. Yes, moj najomljene kartica, hvala Bogu. Ima dobre kartice.
samo mi je bitno da izbacim, da izbacim inferno dragona, da osjetim opet, da osjetim opet tu moć. Čekaj malo, spear gobline, što pričam ovako, pa je zato što sam previše srećan. Oh shit, brzo, brzo, eliti. Elit. Brzo stavite, majnjera, treba vam 100 godina. Oh shit, tombstone. Okej. Treba će ti neka razvijenija. Tamo kako kažem, razvijenija odbrana i evo je razvijenija. Okej, ovako ćemo. Dao mi je log, super. Možda si trebao džabe da, džabe si iskoristio poison druže. Ovako ćemo. Log na ove. Joj, samo hoću inferno dragona, molim te, please, staj mi samo inferno dragona. Okej, samo ćemo barbarian hat stavimo. Idemo inferno dragon, mislim da je sve iskoristio za vazduh. Čekaj, giant za distrakciju, brzo, inferno, ajde, inferno. Tu inferno se napunio, sam se nadam da nije bacio mega minion. E, sad će mi trebati inferno dragon za 3, 2, 1, pum, idemo, osjeti tu moć, yes, ponovo osjećam, I can feel the power of the moj najomljenija kartica. Yes. To je to? Mont. Samo mi je bitno da iskoristim manje brzo. Sprži ga. Čekaj, da je to inferno dragon level 9. Okej, brzo. Daj inferno dragon, hoću da on sredi drugi tower. Brzo. Želimo drugi tower. To je to! Inferno! Ajmo. Log! Ima inferno! Prži kolo! Yes! Uspio si! Bravo! Yes! Imamo! Spear goblin si! Idemo. Giant. To je to, inferno. Idemo, još samo jedan da ispalim inferno. To je to, inferno dragon. To je to, moja želja je uspešna. Inferno ispada sam skredi kulu. Yes, misija uspešna. I nedostajao sam inferno, znači inferno dragon mi je najviše nedostajao. Bukvalo najviše, inferno dragon, yes. Moj najomljenija kartica i najbolji prijatelj u ovoj igrici se vratio. Yes, povratak starog dobrog prijatelja. Idemo, Roll Ghost. Archery. Goblini. Šta ću sada? Aje Fireball, pošto ovaj može da gađa vazduh i radi veći damage. Možda samo još jedan mi daje Inferno Dragona. Što su ovo? Brother Recruits. Prvi put vidim ove likove. Čekaj, ne da ih izbacim. Utaman se ubaci gomlema. Šta bi rade? Pa kartica je ozbiljno shit. Dovoljstvo vam loša kartica. Dobre, bandit ne moramo da se previše brinimo oko njega. Znači, ovaj video će se zvati povratak starog dobrog prijatelja. Yes, samo bitno da je misija uspešna. Igrali smo sa Inferno Dragonom, uspio da sredi kulu, što mi se najviše sviđa. To je Royal Ghost. Okej, nije mi dao Inferno Dragon, nažalost. Rokaj. Okej, Dirt Goblin. Čoče, sviđa se kad sam zadnji put imao Crash Royale, jako je dosta prošlo vremena tada. Okej, zaustavit ćemo ga sa Goblin Gangom. Zaustavit ćemo je sa Goblin Gangom. Nisi trebao da baciš log, trebao si... Okej, ajme iza gombline. Gombline. Idemo.
Ja, onda sam trebao. Zapravo trebao sam. Sad ako bati golema... Čuje se not. Brstveno smiješno kad se to čuje. Okej, ovi cepaju ovdje damage na levoj strani. Ne na levoj, da, jesam. Ne, desno padne. Okej, archeri. Goblin gang. Ako baci bandita imamo royal ghost. Okej, ne mora royal ghost zato što će ga ovi mali srediti. Idemo. Dark goblin je sređen. Imamo royal ghost. Skeletone podeli. Znači, ono što mi se najviše sviđa kod ovog videa jeste da se vratio taj osjećaj inferno dragona. Yes. Yes. Ajde, samo bacite još jedan toren i uzmemo. I vam pokažem kako moj deck razbija. Ajde. Ne ovaj deck u draftu, nego ovaj normalan. Brate, najveća magija što sam ono zamolio da moj sljedeći put bude inferno dragon i ono kabum inferno dragon. Mislim, bukvalno magija, ljudi, magija. Moje rekruce, idemo u Royal Ghost. Džabe ti to. Ima i Goblin Gang zaradi fore. Yes. Još samo još jednom i onda ovo mi je najomljen epizoda krešuje ovo. Idemo, Golden Chest, da vidimo što ćemo dobiti. Gold, može. Barbarijani, jok. Skeletoni, jok. Ograde, jok. Giant, može. Neću da koristim Giant-a, by the way. I tamo je ovaj event sa goldovima. Gold Rush. Amo još jednom. Ljudi, kako je dobar osjećaj kada se vrati stari dobri prijatelj. Ali s goldom verujem da je bolji. Pardon, izvinjam se. Baby Dragon. Samo njegov brat i to je to. Minion Horda, to je to. I oni su mi nedostajali tipovi. I Executioner. Isto mi je nedostajalo Minion Horde, to sam te da kažem. I šta ćemo sad? Dao mi je Lumberjacka, odlično. Ajmo... Inače, to moja kucala je u kojoj što čujete u pozdini. Ne znam da je čujete, ali to je moja kuca zove. Tako. Laj. Nije vazduh. Nešto da ješ vazduh. Evo ću omak da failem, da me zezaš. I dođemo. Dobre. Okej, Valkyria, dobar damage cepa. Okej, baci Ice Golema, evo ovde. Nije treba nas pustiti, onda ide Lajder. Okej. Znači, ovaj Lumberjack kad umre radi rage, ne znam da je znate. Pustit ću ga nek malo cepa damage. Ne sam trebao da upustim light. Ili nećeš ovaj put. Okej, ovaj će malo da zamrzne Genta. O, ala Valkyria cepa Mega Knighta, odlično. Okej, Minion Horda, mislim treba bacimo lajde. To je to, džabe sam bacio. Wow, u isto vreme smo uspili da uzmemo oba torne. Ajde, golem roka je ovde. To je to, je li to to? To je to, 3 crown. Idemo. To je to, ćao. To je to. Uspeh, ljudi moji. Tamo sam je svoj crown chest. Okej, može. To je to. Idemo. Otvori ovo, može. Može fireball. I arch. Ništa. Okej, može. Ljudi, to što će ogledati, pa nadam se uživali i... Veliki pozdrav. Znam da sam rekao da ćemo s ovim deckom da igramo jedan match. Ništa od toga, plan propao, tako da ćemo u sljedećoj epizodi da to radimo. Drago mi je što sam u ovom epizodi igrao sa Inferno Dragonom i ljudi moji, veliki pozdrav.
Ćao.